Šta je zadatak mene kao profesora? Juče mi je jedna devojčica, jedna moja učenica koja živi kod nas u Komšiluku, uradila jednu malu prezentaciju, video prezentaciju od minut jedan o renesansi i ta prezentacija je preslatka, ali nije dovoljno informativna, nije dovoljno pregledna, nije dovoljno pismena, nije dovoljno dobro složen sadržaj, tako da sam u stvari ja tu da joj pokažem da u toj šumi alata koje postoji na internetu iskoristi svoja znanja, a ne da ne bude alat taj koji vozi priču, nego da ona bude ta koja koristi alat da bi pokazala svoje znanje. A to znanje u srednjim školama je ovako sa decom koja nisu dovoljno zainteresovana, starijom decom, mlađe jesu, a starija ne, jer misle da obrazovanje više nije bitno i da treba da se zaposle ili idu trbuhom za kruhom, što je jako tužno. To znanje je jako malo, deca nisu dovoljno pismena, šuma simbola je ogromna, a mnogi profesori ne prepoznaju možda šta je naš pravi zadatak, da u toj šumi simbola sa njima prođemo što bezbolnije i da oni nauče što više. A svega toga naravno nema bez čitanja. Pa u tom smislu danas su se desile neke dve sasvim zgodne stvari na račun čitanja. Prva je da je moja drugarica Negoslava, blogerka, objavila svoju drugu knjigu na zaplanskom dijalektu o Baba Grozdi. To je kraj Srbije koji je pasivan, u kome nema ni dovoljno dece, a nema ni dovoljno odraslog radnog stanovništva, nego su ostali mahom starci i da ne bi Srbija, kako bi rekla, i to je jedna i umetnička i etnografska, etno-lingvistička zbirka koja će biti dragocena za budućnost svakako. Knjiga je objavljena u papirnom, najklasičnijem, gutenbergovskom maniru, a s druge strane nova umetnost, eto ona je blogerka, nova umetnost ide sve više ka tome da postane samo digitalna, pojavio se pre mesec dana NFT, non-fungible tokens, to su nezamenjivi tokeni, to su umetnička dela koje imaju svoj žig i koja se prodaju jedino u digitalnom formatu. Prvi tweet koji je napisao osnivač Twittera je prodat za $3 miliona, a autor, u stvari kupac, kaže da je to isto kao da je nekada kupio, da je to dobra investicija, da je to isto kao da je nekad kupio Mona Lizu. Ja zaista mislim da velikih umetničkih dela i velikih poteza nema bez ogromnog obrazovanja, a to obrazovanje se kod nas još uvek može steći samo sa mnogo čitanja i mnogo rada koji će biti rudarski i baštovanski, a ne digitalni.